U Babušnici je na terenima sportskog centra početkom meseca održan koncert Kikija Alessandrića i Pilota, čime je počela promotivna kampanja akustičarskog festivala mladih Unfest. U okviru ove kampanje će biti održano još nekoliko promotivnih koncerata raznih izvođača u raznim opštinama, a Kiki Alessandrić i Piloti su 2 sata svirali svoje najveće hitove, a publika je skoro svaku pesmu nagradila gromoglasnim aplauzom. Na početku programa, pred velikim brojem gledalaca, najpre su se pojavili učesnici projekta Mala škola muzike, koji je realizovalo udruženje Lu Cool uz podršku lokalne samouprave. Inače, akustičarski festival mladih za cilj ima promovisanje autorskog stvaralaštva mladih i promociju zdravih stilova života, što je Kiki zdušno pozdravio. Jako sam nekako sklon tome da te klinice koji sviraju akustičnu gitaru ohrabrimo i da im pomognemo na neki način da, jer tu je jako bitna reč. Sa akustičnom gitarom mora da imaš dobre reči, da nekako da ta melodija dođe do izražaja i to će ih naterati da budu dobri tekstopisi, dobri kompozitori i čini se da je taj festival jako bitan i sa punim srcem se uključio u to. Finale festivala će biti održano 14. novembra u Domu omladine Beograda, a do oktobra će širom Srbije biti organizovani promotivni koncerti. Konkurs za učešće na festivalu biće raspisan ovog meseca.